zato što više nemaš ni jednu da izvučeš. Ne postoji. Ima samo jedna. Nema. Nema. Probaj da izvučeš tu, pa znaš šta će biti. Pa znam. Šta će vjerovatno biti, ali ima. Nema. Nema, veruj mi da nema. Probao sam. Ovo će biti. Vid njega šta on pokušava. Pa jesam ti naslonio sve na onu stranu, da ne moš tu da izvadiš. Ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, ajde. Gledaj što neće da mrdne. Čovječ, ne možeš, vidi nijedno, vidi, nijedno od te tri neš mrdnu, sigurno. Da, one su stabilne. Red. Jedino ispod toga. To ti je jedina šansa. To ti je jedina šansa da ostane živ. Ej!